Jednu grešku na grljali se. Thank you.
kad je onaj zid tamo. A, da, da, da. Da ne počeo što je mislim. Rekao sam da to sa Nenadom organizuje. Više nera nego je najmanja slova. Tamo ono je. Zato sam samo jednom pogrešio to kod tebe. Kad nisam došao. Aha, to, da. Mislim, neću da se vadi. Thank you.
Ne, gore veže. Aha, dobro, dobro. Ajde, moji, ovdje idete na zvezdu. Thank you.
će biti da. Ajmo, još neko, nema niko. 3, 2, 1, bravo, svima, bravo.